Zato što on i Vuk Jeremić stalno šalju neke negativne informacije kako ovde zabranjeno ovo, kako nije dozvoljeno i tako dalje. 20 stvari prihvatilo... Hoćete da kažete da oni denunciraju? Molim? Denunciraju. Denunciraju. Daju podatke, zapravo da. Tužakaju. Pa toj sam i kazao vreme. Da, daju podatke. I ja moram da se korigujem, bio sam stvarno ljut. Ako će gospodin Palma da prihvati jedno drugarsko izvinjenje, ja se javno izvinjam. Malo sam preterao, ali jeste da su tu bili devojke i žene, međutim nije bilo niti podvođenja, niti bilo čega lasina. Jeste, kriv sam. Jeo sam govna, baš tim rečima, bez moljenja. Jeo sam govna, radio sam to i to, jer sam bio slep pored očiju. Kaznite me da okajem svoje grehe, da ponovo budem čovek, da stanem na svoje noge. Evo ja se dobrovoljno, javno prijavljujem da budem svedok odbrane na suđenju gospodinu Palmi.